najmanje ispod Dobilja. Sad će Zorana dođe. Vada se zaraslala oko mene i drao se na mene da učutim i se smijem. Mi će me ovako držala. Kao džavo sam izgledala. Sam sebe uštivno pomisala kupinat se da nekog gleda te napoj, da sam kako gleda misli da sam ja džavo, isterina i džavo. Što si to rada? Pa što, zašto sam doživjela nevni slom? Pa ja sam doživjela nevni slom. Kad si izašao i otišao, ja sam poludala. Ti si mi rekla da imam. Počela sam da odpiti Jovana, počela sam da se udaram, da se šamaram sam u sebe. Zato sam popala. Bravo, i to tvoja majka gleda, ne ono kad si ono svom kontu, znaš? Znam, ja znam, a mene to boli, ne, ništa boli. Milane, nemaš sebe, ni baba veštice ne bi uzela. Kuku! Ni baba veštice te ne bi uzela, majke. Bože, šta smo radili? Znate koliko sam tražio ove baterije? Ja, otvori prozor, slobo. Zašto je bilo prošli put? Prošli put, ja le...